ja sam Andrija Kostić, imam 23 godine. Završio sam osnovne studije astrofizike na Matematičkom fakultetu u Beogradu i trenutno ću da krenem na master studije fizike u Minhenu na Ludvig Maksimilijan univerzitetu. A najranije sećanje koje ja imam vezano za moje interesovanje za naukom jeste kad sam bio jako mali, još možda kad sam imao 4 godine, kad je bilo bombardovanje. Mi smo stalno išli, pošto sam ja u Leskovcu rođen, i stalno smo išli od jedne kuće do druge od noću, jer mi nismo imali podrum koji je bio dobro opremljen, i onda smo, majka i ja, ona je nosila na krkače i pokazivala mi neka sazvuđa, i u principu tu su koreni mog interesovanja za astronomiju. Moj profesor gitare u muzičkoj školi je bio jedan od ljudi koji je zaslužen za moje bavljenje muzikom i naukom, jer je i on sam voleo da malo me propita iz matematike ili fizike šta god ga je interesuo u tom trenutku, a ja sam sam se interesuo za to kako gitara sama radi. Kroz cijelu osnovnu školu, to je od 3. do 8. razreda, sam sa njim imao redovnu komunikaciju što se toga tiče i kad god odem na čas sa njim uvijek imamo neku završnu sesiju razgovora o tome šta je trebalo svirati kako, a onda možda probamo i po neki zadatak iz matematike da uradimo, jer sam ja išao na takmičenje u tom periodu iz matematike, recimo okružnja i republička. Tokom cijele svoje srednje škole, skoro uvek sam bio umešan u neke projekte u petnici, to jest, pošto sam od 7. razreda imao priliku da vidim kako to izgleda baviti se naukom, gledajući ljude koji u petnici su držali neke obode iz hemije ili fizike. Imao sam inspiraciju da jednostavno ja sam probam neke od tih stvari i odlučio sam se, jer sam od malena bio inspirisan zvezdama i astronomijom, da odem na seminar astronomije. I u petnici režim rada je takav da prva godina kada srednjoškolci prvi put dođu u petnicu, kao srednjoškolci, onda u toj prvoj godini uče o tome kako zapravo treba izgledati njihov istraživački rad sledeće godine. Uglavnom rade se neke vežbice, rade se neke laboratorijske vežbe ili neki zadaci, uče se neke stvari iz programiranja, pošto je to isto jedan od neophodnih alata za bavljanje istraživanjem kasnije. To je da pravi mali model fakulteta na neki način. Rade se stvari, recimo, s osnovnih studija matematike ili fizike, astrofizike ovde s Univerzitetu Beogradu, jer studenti sami koji drže te vežbe srednjoškolcima, jer je model takav da je na neki način to vršnjačko obrazovanje. Ljudi koji su trenutno na univerzitetu, na osnovnim studijama, drže predavanja srednjoškolcima koji dođu na seminare. Tako da, tokom te prve godine u petnici, svi srednjoškolci koji dođu slušaju svoje starije kolege studente i pokušavaju da upiju što više znanja od njih. Nakon toga, druga godina se uglavnom posvećuje nekom originalnom istraživačkom radu koji polaznik sam inicijalno bi trebalo da predloži, ali pošto je prvi put se susreće sa naukom, uglavnom ga starije kolege usmeravaju, to je stari polaznici ili saradnici koji su tu trenutno u petnici sa kojima on radi. Tako da sam ja sam prošao kroz cijel taj ciklus od 2 godine i onda nastavio samo da idem na taj drugi seminar, to je seminar na kome se radi projekat. I moj projekat se ogledao u nekoj fizici kometa. Dakle, ja sam simulirao neki mali sunčev sistem, u suštini Sunce i Zemlju, jer me je interesovao samo i bliski prolaz komete koja je tad bila aktualna 2014. godine, to jest prošla je pored Sunca 2014. godine, i onda sam ja hteo da vidim kako će to izgledati sa nekog satelita i da na osnovu termodinamike procesa na samoj površini komete, nekog najosnovnijeg modela komete, probam da vidim kako će njen rep izgledati, pošto kometa kao nebesko telo se malo razlikuje od asteroida, koje je kamenito telo, kad su jako daleko od Sunca, ali kada priđu malo bliže, zbog porasta temperature, dolazi do sublimacije tog leda na površini i onda dolazi do isparavanja na neki način tog materijala, koji je u principu neka mešavina leda sa nekim primesama, i dolazi do formiranja tog repa koji može biti jako, jako dugačak, po par stotina hiljada kilometara čak. U nekim slučajima, ali naravno to mi ne vidimo, pošto je jako, jako redak na tim rastojanjima. Ali blizu jezgra komete, to je najsvetliji deo, ako ste ikad videli na nebu kometu, znate na šta mislim. Tako da sam ja probao da izmodelujem taj rep, tako što bih modelovao samo jezgro komete, to je taj centralni deo iz koga izbijaju sa površine ti gasovi, te čestice prašine itd. Recimo, interesantna stvar kod tog projekta jeste što sam mogao numeričkim rešavanjem tih diferencijalnih načina kretanja da dobijem neka predviđenja za to kada će biti ti neki meteorski rojevi aktivni, tj. Da li će biti nekih meteorskih rojeva sa te komete. Sad, šta su meteorski rojevi? Pa uglavnom ljudi to zovu zvezde padalice, koji onako nasumično gledaju na nebo, onda vide ponekad trag od nekog meteora, tj. Ta pojava koja svi nebo se zapravo zove meteor. A uzrok njoj jeste, tj. Toj pojavi jeste
taj baš neki kamenčić koji se odvoji sa površine komete, pa zađe u atmosferu Zemlje i zbog trenja se upali i onda ostavi trag. Tako da sam ja mogao jednostavno modelovanje celog tog procesa da izmodelujem rep, oblik samog repa komete i da vidim da li će možda neke kamenčice te komete dospeti do Zemlje i da predvidim ako recimo to bude jako vidljivo sa nekih malo manje svetlosno zagađenih mesta, da probam da vidim koliko će tih kamenčića u recimo jedinici vremena, recimo na sat, koliko će da ih prođe. Tako da su bile neko pipljivo predviđanje, imala su za cilj da probaju da predvide ono, šta će se desiti 2014. A krenuo sam s izradom projekta 2012. recimo. Tako da je to bilo prilično fino i to je u principu i sama filozofija Petnice, da učenici uz pomoć starih saradnika, to je studenata i nekih stručnih ljudi koji se bave istraživanjem i zapravo rade na institutu za fiziku ili rade na institutu za astronomiju na Zvezdari, da uz njihovu pomoć srednjoškolci baš vide kako je to baviti se naukom i da sami probaju da nešto predvide da ceo taj ciklus završi. Petnica bio deo, veliki deo mog života i obrazovanja. Ja sam i svoju inspiraciju da upišem astrofiziku izvukao odatle. Jer ljudi koji su radili sa mnom su uglavnom bili sa fakulteta, matematičkog fakulteta, to je sa studija astrofizike i astronomije i sa studija teorijske fizike na fizičkom fakultetu. A uz njih naravno su tu bili ljudi sa instituta za fiziku i ljudi sa astronomske observatorije na Zvezdari gore. Tako da sam ja imao često, kad sam došao do tog stadijuma, dakle četvrte godine srednje škole, imao sam često razgovore sa njima oko toga šta je bolje, da li teorijska fizika, da li astrofizika, da li matematika teorijska možda, ili programiranje, jer sam ja sam uvek, volio sam sve vreme da se bavim jednim i drugim, dakle i programiranje, i matematika, i fizika, sve me to interesovalo i u principu moj projekat petnički se sastoji iz kombinovanja te tri oblasti. Tako da sam ja hteo da upišem nešto što će mi dozvoliti da imam dovoljno vremena da se sam bavim tim i da sam radim na sebi što se tiče tih oblasti i da usput nešto novo naučim, da ne bude samo nešto čisto radi reda da se prođe. Jel? Tako da sam sa njima imao često te sesije i razgovore oko toga šta je bolje, ali naravno oni su mi samo davali sugestije i svoje iskustvo, oni su me usmeravali na neki malo, tako kažem, konkretni način, već su mi samo sugerisali šta misle da je možda bolje za mene. Ja sam sam doneo odluku da upišem astrofiziku, pre svega zbog toga što sam smatrao da ću imati dovoljno vremena baš da radim na programiranju, matematici, fizici, da ću imati vremena preko leta da se bavim nekim istraživanjima sa nekim ljudima sa instituta za fiziku ili sa strane, neki ljudi iz inostranstva, da imam priliku malo da odem i na stranu da vidim kako to izgleda. Moja inicijalna ideja je baš bila da probam da iskoristim svaki taj letnji raspust, to jest pauzu između godina studija, da odem na stranu i da vidim kako to izgleda baviti se nekim oblastima koje su me u tom trenutku interesovali. Čisto da prođem baš neke razne segmente, recimo astrofizike ili teorijske fizike, i da vidim šta bi ja volio da radim kao istraživač, pošto kada čovjek dođe u kontakt sa nekom osobom koja se trenutno bavi nekom oblašću, ta osoba naravno ima mnogo bolju sliku o tome šta će biti aktualno, šta će biti interesantno za par godina kad ja recimo završim svoje studije, master studije. Tako da je to bilo jedno, mislim, da je to bio jedan dobar plan da jednostavno saznam, uradim nešto, da saznam neke nove stvari i da svoje obrazovanje usmerim na tu stranu. Što se tiče moje inspiracije i motivacije za svim tim, rekao bih da je jako važno da čovjek jednostavno bude jako uporan i da ono, nikad ne odustaje, jako recimo na prvi pogled deluje da je možda jako teško postići neke od tih stvari. Meni, recimo, uopšte nije naporno ako imam takav stav, ok, uradit ću ovo danas, sutra, sledeću stvari, kad to kreni jedno za drugim, jednostavno, kao da se samo od sebe to sve odvije kao klupko i onda dođu rezultati sami na kraju. Tako da je moja ideja da se sad posvetim što više mogu teorijskoj fizici i matematici, da probam da steknem osnovu, da mogu da se bavim fizikom visokih energija, konkretno teorijom polja više čestitih sistema, dakle korišćenjem formalizma teorije polja pri rešavanju nekih problema gde ima više tela u interakciji. Jedna od zanimljivih stvari jeste, a i stvar pri kojoj sam, to jest tokom koje sam čuo da postoji teorija polja, jeste fizika plazme, što je recimo meni bilo jako interesantno, jer nisam očekivao da se nešto tako teorijski poput teorije polja javi u konkretnom problemu fizike plazme, ali zanimljivo, javlja se.
imao sam prilike da, dakle, pričam sa profesorom koji je predavao taj predmet na fakultetu i sa kolegama koji se bave teorijskom fizikom. Sad, evo, pričam stalno teorijska fizika, završio sam master fiziku, što samo ukazuje na to da ja želim da se, kako da kažem, prebacim na kolosek teorijske fizike, jer mi je postalo jako interesantno ono što sam čuo u posljednjih godinu dana iz oblasti teorije polja, dakle fizike, visokih energije itd. Tako da je moj plan za ovaj moj nastavak studija začet, jel te, prošle godine i evo ostvario sam ga ove godine upisavši master na Ludwig Maximilian univerzitetu u Minhenu, gde ću se baviti teorijskom fizikom i pokušati da animiram profesore koji su tamo, koji se bave baš oblastima koje ja volim, da probaju da sa mnom rade i da uz njih ja probam da napredujem što više mogu. Cijelu svoju osnovnu školu u Maltine sam svirao gitaru, išao sam na takmičenje, iz gitara imao sam male koncerte iz toga i to mi je nekako išlo i uživao sam u tome da me ljudi slušaju kako sviram. I to mi je nekako ostalo, tako da kad odem recimo na more sa društvom ili tako bilo gde da se nađemo, kad nas ima malo više, ja uvek volim da uzem gitaru i da malo prosviram nešto. Ne volim da sviram toliko pesme, dakle ne volim da pevam, ne pevam baš dobro, ali volim da sviram i da ono, propratim ono, atmosferu u nekim tonovima gitare, dakle, uglavnom taj instrumentalni deo mi je dosta primamljiviji. Volim da, također da sviram i violinu, mada u posljednje vreme nešto ne odvajam puno vremena za to, jer nemam, pošto sam prethodnu godinu, a i godine pre toga, posvetio uglavnom istraživanju, to jest fakultetu, evo ove posljednje godine, uglavnom vreme provodim tražeći neku stipendiju, tražeći odgovor na neko pitanje vezano za proces u ambasadi što se tiče studentske vize, koji je prilično naporan. Tako da mi vreme uglavnom konzumiraju tako neke stvari u prethodnih par godina.